Imaš robu? Imaš ti pare? Tu su pare, prodao sam kola. Da vidi. Šta je ovo? Šta? Svi jedu plazmu. I zaboravio sam da ti kažem, plazma se vratila. To znači da sam... Ja mogu da kupim ovo... Bilo gde, na bilo kojoj trafici u prodavnici. Ja sam baš tu na ćošku uzeo. Čekaj, jesi ti uopšte diler? Taman posla, pa ja sam knjigovođ. A moje pare? Ne znam, nisam tvoj knjigovođ.